Policijska uprava u Subotici dobila je od lokalne samouprave na poklon novo, moderno vozilo sa dodatnom opremom prilagođenom potrebama saobraćajne policije. Načelniku policijske uprave Borivoju Mucalju ključeve vozila je uručio gradonačelnik Subotice Stevan Bakić. Vrednost vozila je 3 milijona 600.000 dinara. Sredstva su obezbeđena iz budžeta saveta za saobraćajnu bezbednost grada Subotice. Napominjem, ta sredstva su od naplaćenih kazni za saobraćajne prekršaje izvršene na teritoriji grada. Načelnik policijske uprave u Subotici, Borivoje Mucalj, zahvalio se gradonačelniku na vrednom poklonu, istakavši da će ovo vozilo doprineti bržem sprovođenju policijskog uviđaja nakon saobraćajnih nezgoda i time povećati bezbednost učesnika u saobraćaju. Grad Subotica leži na koridoru 10 i da imamo Ipsilon krak gde su u tim nekim većim gužvama, sezonskim ili turističkim sezonama povećane frekvencije saobraćaja. Ovo vozilo će itekako tehnički da unapredi rad pripadnika saobraćajne policije, a samim tim i poveća stepen bezbednosti u većim gužvama, u većim dešavanjima kao što su saobraćajne nezgode. Vozilo je kupljeno od novca prikupljenog od naplate kazni za saobraćajne prekršaje učinjene na teritoriji grada Subotice, od čega lokalnoj samoupravi pripada 30%, a očekuje se da će olakšati i ubrzati rad saobraćajaca i doprineti većoj bezbednosti na gradskim ulicama i putevima u okolini Subotice.